resistir, korak sused sa tobom, toliko mi ulepšava, da više ne znam ni sam, da možda nije sam. Zagrljaj moj, poljubac tvoj, sumnje sam nema, nije to nikakav sam, to dobro osjetim ja u svojim grudima. U tvome oku slike su jasne, sreća će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. U tome oku slike su jasne, sreća će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Svi na uglu to znaju i vreme kad ćeš me grliti, ona naravnaju sad u ovim noćima. Život je lep, priznajem to, ono što je sreći oni će pričati, tu smo se rodili mi, tu i zavoleni. U tvome oku slike su jasne, sreća će živeti. Kolika je sad tu uloga moja, neću te pitati. Ej, dovoljno je to, kad mi kažeš ti, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Dovoljno je to, dragi, bez tebe ne mogu živeti. Dame i gospodo, dobroveče i dobrodošli u novo premijerno izdanje emisije Ispuni mi želju, program naše televizije. Svakog ponedeljka od 21 sat mi se družimo sa vama uz pregrš dobre i kvalitetne muzike. Na samom početku orkestar Marka Trifunovića. Momci, dobroveče, dobrodošli. Dobroveče. Lepo izgledate, naoštrili ste instrumentima i dobrom muzikom, ali ono što nikako ne možemo da zaboravimo jeste naša zvanična Facebook stranica, jedan like na stranici Ispuni mi želju, i tamo dobijete sve informacije vezano za vaše omiljene pevače i za ovu emisiju. Naravno, možete poželjeti i neku muzičku želju. Mi smo tu u narednih dva sata da ispunjamo vaše muzičke želje. A ako neku i ne ispunimo, nemojte zameriti, prosto vreme ne dozvoljava. Večeras dva sjajna mlada pevača i verujem da ćete prosto uživati u druženju sa nama. Veliko hvala i ljudima koji brinu o mom izgledu, butika A&A koji se nalazi u tržnom centru Piramida, zatim frizerski studio Ambo Ars, frizerski salon Jovana i kozmetički salon Ema. Krajnje je vreme da predstavim moje goste. Hajde sad malo da obrnemo, da ne bude uvek dama, nego da sad predstavimo ovog mladog gospodina. Prošli put zaista izazvao veliku pažnju kada je u pitanju ova emisija, zato sada nastavljamo tradiciju. Uroš Živković, za njega aplauz. Dobro večer, dobro mi došao. Dobro večer, Mirko, bolje te našao. Hvala ti što si večera sa nama. Hvala tebi na pozivu, meni je stvarno čast biti gost kod tebe. Hvala, lepo. Uvek mi je uživanje i stvarno kad god sam u prilici, bit ću tvoj gost. Hvala ti, naravno, sa velikim zadovoljstvom. Štikle su super prošle, onako i tekako su slušane, kako na radio stanicama, tako i na televizijskim stanicama. Verujem da vredno radiš i na novoj pesmi. Naravno, da, evo, kroz nekih mjesec dana bi trebalo da izađe nova pesma, tako da malo ćemo se potruditi više što se tiče i spota i nekih još stvari koje će ići uz tu pesmu. Neću da pričam još o tome, ali polako.
Dobro, bit će posla. Dakle, za nekih mjeseci i po dana, eto tebe kod nas pa da promovišemo pesmu. Ako da, Bog. Izvoli, smesti se. Aplauz za Uroša, molim vas. Dobro. I dama koja zaista ima čaroban glas i prošli put u emisiji svašta nešto smo pevali i domaće, i strano, i narodnjake, i zabavnjake. Verujem da će tako biti i večeras. Marina Stefanović. Ćao, Marinče. Dobro večer. Merlinka je tu, spremna. Pa, da, potrudili smo se da skinemo make-up fazon Merlinke. Mislim, kad može Merlinka, što ne mogu. Pozdrav za našu Maraju, ona je pozdrav za Merlinku. Dobro si raspoložena večeras. Super, uvek ovdje kad sam. Hvala ti što si večeras sa nama. Hvala na pozivu. Pevaćemo kroz večerašnju emisiju, ispunjavaćemo muzičke želje našoj publici i vašim fanovima. Kakvi su bili komentari nakon prošlog gostovanja? Bili su odlični komentari, ali najjači utisak je ostavila Insomnija u narodnjačkom izvođenju. Mislim da je bilo vrlo efektno. Bilo je, da, i više nego efektno, a tek što se meni iznenadio. Pa dobro, uvijek iznenađenje. Da. Pozitivno. Pokušala sam, znaš, da te predupredim u stvari za današnju emisiju, da razmislim šta to možda možeš da novo da smisliš. Pravo ti kažem, nisam ni do čeg novog došla, tako da vidjet ću. Ko zna šta ćeš da smisliš. Spremi si psihički i fizički. Pridruži se Urošu, izvoli. Aplauz za Marinu. Naravno, aplauz i za sve vas, poštovani prijatelji, koji nas gledate u tako velikom broju svakog ponedjeljka i ne samo ponedjeljkom, nego i u repriznim terminima, utorkom i četvrtkom od 14 časova. Marinče, hajde mi odmah pogledamo pesmu ispod. Može. Pesma nosi naziv. Pesma se zove U inat ljubavi. U inat ljubavi, da, opasna naziva, generalno i tekako to može u praktičnom smislu da se primeni. Marina Stefanović, dobro večer i dobrodošli. Mi ne treba.
svetem da su rane, ma nek mi srce stane, da mi ne treba. Bravo za spot, bravo za pesmu. Hvala. Onako, ja bih rekao nekako romantično, romantičan, vizualni. Romantični rokić neki, da, takav da. I prizvuk, tako je i slika. Potrudili smo se da to sve onako lepo ukomponujemo i dočaramo na pravi način i nadam se da smo uspeli. Jeste, definitivno. Mi sada započinjemo ono po čemu smo poznati, to je ta živa ili ti live svirka. Uroš je spreman? Uvek. Pevački mikrofon je ovde. Hajde da čujemo šta si pripremio za sam početak. Može? Može, naravno. Uživajte, poštovani prijatelji. Ajmo. Započinjemo druženje sa vama. Odlazi jesen sa žutim lišćem, kroz prozor gleda maleni breg. Kako si tužna, mladosti moja, dok tiho pada prvi sneg. Kako si tužna, mladosti moja, dok tiho pada prvi sneg. Sneg je opet snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet snežana, onda kad smo se sreli. Sneg je opet snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet snežana, onda kad smo se sreli. Sneg je snežana. Davno se nisam video s tobom, decembra jednog poslednji put. Oprosti što sam te noći bio, beskrajno tužan, na tebe ljud. Oprosti što sam te noći bio, beskrajno tužan, na tebe ljud. Sneg je opet snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet snežana, onda kad smo se sreli. Sneg je opet snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet snežana, onda kad smo se sreli. Sneg je snežana. Sneg je opet snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet snežana, onda kad smo se sreli. Sneg je opet snežana, a mnogo dana nas deli. Sneg je opet, Marina, onda kad smo se sreli. Sneg je snežana. Bravo, bravo.
bravo, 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 bravo. Orkestar Marka Trifunovića i Uroš Živković ovog trenutka za vas zaista fantastično. Mi nastavimo odmah dalje sa dobrom muzikom. Na primer, nešto potpuno drugačije i možda nešto što nešto tvoje... Nešto potpuno drugačije narodno. Da, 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 nešto što tvoje koleginice možda ne pevaju tako često, pre svega što je to muška pesma. Luis, ne kuni me, naruži me, majko. Može? Može. Izvolite. Hvala. Kako sam se ukomponovala vizualno sa bendom. Ne kuni me, ne ruži me, majko. Ne pitaj me za sudbinu moju. Sve što imam za nju dado, majko, ne kuni me, ne ruži me, majko. Sve za nju dadoh, majko, ne kuni me, ne ruži me, majko. Kud god pođe, na nju mislim, majko. Svod me hvata pre golema tuga. Danju noću na nju mislim, majko, ne majko. Danju noću na nju mislim, majko, ne kuni me, ne ruži me, majko. Nastavljamo dalje, zaista fenomenalna atmosfera ovde u studiju 1 naše televizije, sjajni gosti, odličan orkestar, mi smo dobro raspoloženi, voljni dalje da se družimo sa vama. Pristižu vaše poruke, pozdravi, muzičke želje, između ostalog, evo, Slavica iz Novog Sada pozdravlja goste Uroša posebno i zamolila te da otpevaš pesmu, sad ćemo da vidimo šta kaže. Tebi za ljubav. Moš, moš. Bravo, odličan izbor, pozdrav za Novi Sad. Izvolite. Pare. Zbog tebe, zbog tebe, promenit ću navike stare. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene. Tebi za ljubav odričem se svega, samo budi pored mene. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene. Tebi za ljubav odričem se svega, a to ne bi ni zbog čega.
zbog tebe, zbog tebe, skinut ću sunce sa neba. Za tebe, za tebe, gore ću živa ko treba. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene. Tebi za ljubav odričem se svega, samo budi pored mene. Tebi za ljubav ostavit ću vino, tebi za ljubav ostavit ću žene. Tebi za ljubav odričem se svega, a to ne bi ni zbog čega. Bravo. Zaista, lepo. Mi nastavimo dalje sa druženjem u okviru, naravno, emisije Ispuni mi želju. Naša televizija svakog ponedeljka od 21 sat. Tu su dva reprizna termina, utorkom i četvrtkom od 14 časova. Dobro, iz Niša se javlja porodica Zdravković. Pozdravlja sve u studiju, odličan orkestar, fantastične goste. Žele vam puno sreće u nastavku vaše karijere. Pitaju Marinu da li može da otpeva pesmu Ostrvo tuge od Selme. Naravno može. Naravno da može. Odmah nastavljamo sa dobrom i kvalitetnom muzikom. Uz preporuku da i dalje budete uz naš program. Uživajte. Vidite kako smo dobro raspoloženi, poruke pristižu na stranici Ispuni mi želju. Pričao sam malo čas sa Urošem
Oko nove pesme, da li si ti vredna kada je u pitanju nova pesma? Pa ja ću biti uskoro, malo vrednija. Našla sam drugu pesmu koju ću snimiti i sada treba da odradimo neki demo snimak, prosto da vidim moj glas kako leži na svemu tome. I još uvek malo razmatram aranžman u kojem će tačno biti fazonu, ali recimo neki iskorak u neke drugačije vode, ali opet zadržat ću deo sebe i nadam se da će pesma biti recimo april-maj. Ovo pa lepo. Lepo. Drago mi je da ste vredni i da ćete obradovati vaše fanove, jer verujem i potpuno sam siguran da i te kako sa nestrpljenjem očekuju nove pesme. Pristigla je još jedna poruka iz Beograda. Dragan se javlja, pozdravlja sve u studiju, kaže Uroše Kralju. Da li možeš da mi otpevaš pesmu Plačite oči moje? Može, naravno, pozdrav za Dragana, veliki. Ajmo, možemo. Može. Da, Uroš. Izvolite. U ono vreme nisam ni znao koje bogatstvo imam kraj sebe. Sad ništa nemam, a sve bih dao da opet srećnom učinim tebe. Sad ništa nemam, a sve bih dao da opet srećnom učinim tebe. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Prolaze sporo svi dani moji, u srcu nosim muziku setnu. Na onom svetu ako postojim, nek nam se duše ponovo sretnu. Na onom svetu ako postojim, nek nam se duše sretnu. Plačite oči moje, lakše će srcu biti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Niko ne žali nas dvoje, suze će zaborav skriti. Bravo! Bravo, ci! Rekao ja dva odlična vokala u večerašnjoj emisiji, zato ćemo jako malo da pričamo, a mnogo više da pevamo. Marinče, može li taj veliki hit Godine od Viki? Može, može, naravno. Sa velikim zadovoljstvom. To mi je najdraža pesma. Jel' tako? Našeg člana žirija. Izvolite. Ljube, uzmi me,
put pomolim, Bože ne daj mi da sama ostarim. Godine, prošle godine, buduće, o kako bole usne koje nikog ne ljube, usni me, Bože znaš da bole ponosim, ne daj mi da sama ostarim. A gde bačiš? Godine, prošle godine, buduće, o kako bole usne koje nikog ne ljube, usni me, Bože znaš da bole ponosim, ne daj mi da sama ostarim, ne daj mi da sama ostarim, ma ne daj mi da sama ostarim. Što volim kad pevač izneradi orkestar, to nekako bude super, ali pazi, ovo je samo dokaz da su ove emisije uživo i da su spontane, da nisu fingirane i prosto imaju tu svoju neku energiju i tu čar. Ja volim te produžene krajeve, volim da ponovim još koji to. Dobro, slatko je. Hajde da kažemo našim gledalcima i ljudima koji bi volili da vas slušaju uživo, gde mogu da vas čuju, da li imate neka mesta gde ste stalno? Uglavnom su to privatne proslave, svadbena veselja, tu su opet i neke svirke, to su uglavnom neke gostujuće varijante. Od nedelje do nedelje se dogovaramo gde ćemo svirati ako već nije u planu neka privatna proslava i tako to je. Dobro, posla ima? Posla ima. Ne mogu da kucnem u drvo, ovo je staklo, ali kao da jesam. Da. Kuc, kuc. Ko je? A boga mi tvrdi. Uki, ako se ne varam, ti si utorkom stara pesma, jel? Tako je, baš preko puta ovog studija. Utorkom se družimo u staroj pesmi. Zimska sezona. Tu smo još par mjeseci dok je ovako malo hladnije vreme. To je priča koja je stalna. To je priča koja je stalna, da. Ja radim gostovanje po Balkanu i po Evropi i svugdje možete da me vidite. Ja mislim da ću završiti u svačijem gradu. Odlično, to je lepo. Ljudi te vole i žele da te čuju uživo. Pristiglo je dosta poruka za pesmu Crveno obuci. Može. Može, evo Crveno. Za Marinče specijalno. Sve na radost. Sve na radost, može. Izvolite. Još večeras nemoj nikom reći da sutra se rastajemo, a pred zoru kada društvo ode možemo da tugujemo. Crveno obuci, nek sluti na radost, tugu nek ti pokrije lepota i mladost. Crveno obuci, ne tražim ti puno, još večeras nemoj da me zaviješ u crno. Ajde, majstore! Neka ovo bude naše veće, u to ime nazdravimo. U dubini duše što nas peče, bar na tren zaboravimo. Crveno obuci, nek sluti na radost, tugu nek ti pokrije lepota i mladost. Crveno obuci, ne tražim ti puno, još večeras nemoj da me zaviješ u crno. I još večeras nemoj da me zaviješ u crno. Bravo! Bravo, bravo, bravo. Marinča, koju pesmu nikada ne bi snimila? Nikada ne bi otpevala. Koja je to pesma? Pa ne znam, recimo da možda ovi neki
moderni folk, takozvani turbo folk, možda to nikad ne bih snimila. Mislim, možda ne bih ni narodnjak snimila. Sada, mislim, narodnjak, pesmu. A pevaš na nastupima? Pa pevam. Ne, meni je to okej da pevam. Okej, volim je da pevam i turbo folk, što više to me zabavlja. Ali nije nešto kao što bih ja lično snimila. Dobro. To je, znači, može pop, može rock, mogu elementi regija, možda čak i malo elektronike, ali turbo folk i tako, taj neki narodnjački manir. A na nastupima bez toga ništa? Nastupima ništa bez toga, ja nemam ništa protiv toga. Ja uživam da pevam sve podjednako. Dobro, ajde, ne mogu da kažem sve podjednako, ipak volim, bliži mi ovaj neki moj... pravac muzički. Da, da kažem prirodni, fak, mislim, meni dođe prirodni. To je taj neki pop rock, ali čini mi se da pristojno plivam i u ostalim muzičkim vodama. Dobro, Uroš, je ti, kada si ti u pitanju, šta ne bi nikad snimio? Ili otpevao? Šta ne bih nikad snimio? Pa otpevao bih sve. Ja u suštini sve i pevam, jer radi se i klubovi, i kafane, i veselja, tako da se sve traži i sve mora da se zna. A što se tiče sad onako neku pesmu koju ne bi snimio, sigurno to ne bi bila neka pop rock pesma. E, vratio je. Vidiš? Dobro. Ne, nemam ništa protiv, samo to nije moj fakt. Ljudi nisu navikli na to od mene. Da. Bacanje para. Za tebe. Da. A to je tako... Pazi, nije daleko od istine. Dobro, to je nešto što generalno i tekako jeste kvalitet, ali nije toliko možda zastupljeno u medijima i ne donosi... I u medijima i generalno na tom nekom našem podnebju. Zavisi kako koga ljudi prihvati, mislim. Marina realno treba da snima ono što je pevala u takmičenju po čemu se predstavila. Da, po čemu je prepoznatljiva, da. Dobro. Pristigla je još jedna poruka iz Zemuna. Gordana se javila, gleda ovu emisiju redovno, čak i u repriznim terminima, pa je pitala Marinu da li može da otpeva nešto od Halke Paldum, na primjer zbog tebe. Može, naravno, pozdrav za Gordanu. Eto, prava narodna. Prava narodna. Izvolite. Ja volim da pevam narodna. Izvolite, izvolite. Pa dobro, malo čas kada smo započinjali ovo večerašnje druženje, Marina je rekla, nemam pojma šta će me snaći, ovdje svašta može nešto te snađe, u najpozitivnijem smislu te reči. Nisam lijane nabravio, samo da visite odgovor, ali ko zna sve je moguće. Pričali smo o tome kako ti zaista fantastično
pevaš i oni koji su te pratili za vreme takmičenja, pogotovo tu vrstu muzike koja je negde tebi srcu bliža. A pričali smo isto tako za mladog gospodina, kako on to dobro radi kada su u pitanju narodnjaci. Možemo da obrnemo uloge pa da vidimo, može onako na suvo, strofa, refren, kako bi ti otpevao baš pravi narodnjak sa trilerima, a Uki da otpeva neku pop-rock pesmu onako bez trilera. Možemo i na suvo ovako. Može. Na suvo šta? Pa evo imaš bubić. Može. Ajde, Marinče, ti prvo. Pa ja sam sve vreme pevala. Ne, baš neki ono, baš... Znači neku dvojkicu. Dvojkicu neku, da, nešto. Ajde, razmisli evo dok Uroš otpeva. Pa ne znam šta bih mogao da pevam, na primjer... Kako beše idealno? Dođi, zaboravi, nudim ti noći čarobne i buđenja u postelji punoj šećera. Zaspao bih sada ja na tvojim rukama, budio se ne bi nikada. Neka vreme samo broji svoje godine, meni je već dosta čekanja. Bravo, Uki, majstore! Pazi da ti kaže, pod hitno neku pop baladu da se snimi. Pa ovo mi je palo na pamet sad, inače retko kad pevamo u pesmu, ali je volim. Odlično, i pod hitno snimiš neku pop baladu, mislim da će to biti i tekako lepo iznenađenje za tvoje fanove. Pa da čujemo neku dvojku... Ja sam pevala Prateći. I on će tebi da otpeva Prateći, nije pa... Pa ne, nego mislim nisam smislila. Dobar si čovjek, nam ne smisla. Dobar si. On mi na no prsten obećao, kao mesec žut, kao mesec, kao mesec žut. Pa sad ćuti, ništa ne spominje, kao da je ljut, ljut ili zabrinut. Urekla ga na no neka, urekla ga iz daleka, da se promeni. Vezat će mu moja ruka, crven konac oko struka, da me oženi. Bravo, dobro. Da me oženi. Nije crven konac, ali crvene. Odlično. Pazi, ovu pesmu u onom zadatku kada menjamo muzičke pravce su pevali u rock fazonu. Možeš da zamisliš kako to zvučalo? Koju pesmu? Urekla. Ovo, stvarno. A moja drugarica inače zna da peva ovu pesmu Burek Lada Nano Neka. Tako da mislimo ima... Ja znam nešto... Kako Burek? Burek Ladan Nano Neka. Burek Ladan iz daleka. Ja znam belu ciganku na engleskom. Ajde, čujem. White gypsy, I will be to you. I will cost you money, but you'll never be sorry. MC Hammer, MC Lubje. Dobro. Ali mora sa srpskim akcentom. Da, i sa trilerom. White gypsy. E, a pošto smo sada već u ovom elementu, molim te neku inostranu tako malo nas u tvom fazonu. Prošli put sam iskoristila ovo koje mi je uvek na pameti. Ajmo. When I need you, I just close my eyes and I'm with you. And don't let a soul want to give you. It's only a heartbeat away. When I need love, I hold on my hands and I touch love. I never knew there was so much love, keeping me warm night and day. Miles and miles of empty spaces between us. A telephone can take your place, sorry, smile. Ooh, but you know I won't be traveling forever. It's cold out, but cold out, and do like I do when I need you. Bravo. Zaista je uživanje slušati vas. Hoćemo neki duet? Malo nam je problem sa ovim mikrofonima, nemamo... Pa dobro, možemo da pokušamo jedan, sa jednim mikrofonom. Pa možemo, možemo. Koja bi to pesma mogla da bude? Čemu treba vreme? Pa treba vreme da ne možemo da pevamo sa jednim mikrofonom, ali... Čik pogodi, da, što da ne? Ajmo nešto malo urbanije, Poplava, Daleko si, nešto tako, može? Može, hajde da čujemo šta ćete da odaberete, ne samo za nas u Studiju 1, nego i za sve gledalce širom sveta koji prate ovu večerašnju emisiju. Izvolite. Hvala
Bez tebe pola sam čoveka padam, ali još se dobro držim u svetu poroka. I tebe menjam za flaše dve, menjam za neke lake žene, za noćne klubove skidam se, od tebe lečim se, bolesno zavisa, bolom paralizan. Alkohola poplava, a ja sam još na nogama, znam da negde posle tri nosit će me drugovi. Pile maleno, ti me koštaš papreno, u svakoj noći tražim spas, luksuz je da ne mislim na nas. Ajde. Bez tebe moj svet je blokiran, kažu, bez tebe se u paklu visoko kotiram. I tebe menjam za plaže dve, menjam za neke loše moke, za noćne klubove skidam se, od tebe lečim se, mučiš me kronično, to radiš odlično. Bravo. Lepo to vama ide, boga mi snalazi. Spontano. Pa dobro, zato su ove emisije, rekao ja, malo pre i tekako gledane, zato što i publika osjeti da nekako ništa nije fingirano, nego da prosto pružamo u ovom trenutku ono najbolje moguće i od srca. A sada ćemo da pružimo i našoj publici nešto jako specijalno i neobično, nešto što oni jako vole, a to su reklame.